poeziju iznimno darovite i popularne srbijanske pjesnikinje Radmile Petrović gotovo niko ne ostaje imun. Njena posljednja zbirka doživjela je nekoliko veoma uspješnih izdanja, a odnedavno je objavljena i u Crnoj Gori u izdanju Nove knjige. Svojim izrazom Radmila se otvoreno suprotstavlja patrijarhalnim narativima, a neki od kritičara smatraju i da je njena poezija prvoklasni regionalni queer izraz. Tokom gostovanja na Podgoričkom sajmu knjiga otkrila nam je zašto joj je u djetinjstvu svijet knjiga bio nedostupan i kako joj tada niko nikad nije poklonio knjigu. Smatra da je vrijedno investirati u vrijeme koje knjiga oduzima, a danas čita i po nekoliko sati dnevno, vjerujući kako knjiga jeste najbolji prijatelj. Meni je svijet knjige bio nedostupan, nikad mi niko nije poklonio knjigu. U mojoj porodici nije bilo knjiga osim Narodni lekar i imali smo neku knjigu koja govorila o, kako bih to rekla, kako da skinete vrađbine. Zvala se Roždanik, bio je tu horoskop i gatanje u karte, u plećku i tako dalje. Večiti kalendar zove ta knjiga koja nekad imala zapravo, nekad imala svako domaćinstvo u Srbiji. Znači to su dve knjige koje su meni bile dostupne. Osim lektire koju smo dobijali, znate ako se odlični dobijete neku knjigu, to je glavno lektire. Tako da nažalost meni su knjige koje bi mi bile zanimljive i koje su bile dečije, bile nedostupne potpuno. Osim toga što sam čitala u školi pa sam u svijet knjige ušla tek sa 17 godina. Sam počela da čitam i nikad nisam prestala. Zapravo napisala sam jednu pesmu koja govorila o čitavom odeljenju i ona je postala hit u školi, srednjoj školi. Svi su je tražili, direktor, pedagog i tako dalje. Ja sam vidjela da, znači, svi su me prozvali pesnikinje. Meni se to svidjelo. Svidjela mi se ta pažnja koju sam dobila. Odjednom svi debe tu moju pesmu, govori mi da sam pesnikinja. Ja se tako onda upišem, znala sam da postoji sekcija za pesnička. I ja se upišem u tu sekciju čisto iz radoznalosti. I kaže nama profesor, pošto je išao letnji raspust, završavala sam treću godinu, kaže on nama, ajde vam ja napišem neke knjige da vi pročitate, i on nam napisao neke romane. I kaže, napišite vi preko raspusta 10-15 pesama pa da pošaljemo kad se vratite. On naravno nama i malo pričao o toj savremenoj poeziji. Meni je to bilo nepoznato, zašto se ne rimuje, o čemu pišu ti savremeni pesnici. Sve mi je to bilo maglovito, ali ja sam bila rada da vidim šta to znači. Ali desilo se ovo, posle raspusta, on je poslao 5 mojih pesama od nekih 10 koji sam napisala na takmičenje i ja sam na tom takmičenju pobedila. Ali ja nisam znala da je nagrada ti štampaju zbirku koju ja nemam. Tako da sam ja mislila, ja sam sve njih prevarila i uopšte nisam pesnikinja, ja imam samo 10 pesama i tek sam počela da otkrivam šta je to poezija, međutim ja sam morala da sednem da napišem svoju prvu zbirku. Tako sam ja zapravo postala pesnikinja. Ja sam bila štreber, imala sam uvijek sve petice, pa sam čitala, smatrala sam to pa na neki način obavezom koju nisam htjela da propustim. Sviđala mi se epska poezija jako, nije mi se sviđala rimovana poezija nikakve vrste osim ova baš epska. I ja nisam voljela lektire školske jer su uglavnom pričale o ženama na jako loš način. To su bile muške priče, žene su bile jako potčinjene u svim tim pričama. Tako da sam na neki način stvorila i odboj prema literaturi koju pišu muškarci, naročito kad su romani u pitanju, zbog čega sad više biram autorke, moram da kažem. Željna sam da čujem žensku priču, željna sam da neko piše iz ženske perspektive. Tako da u 90% slučajeva sada, ako su u pitanju fikcija, romani, biram apsolutno one koje su pisale autorke. Knjiga uzima neko vreme, ali mislim da je vredno investirati vreme u knjigu. Mislim da nam je knjiga najbolji prijatelj i da nam knjiga daje ono što ljudi ne daju. A to je intimnost i neke lepe emocije, da nam ništa ne traži za vrat. Svi vam, ljudi vam će vam uvijek tražiti nešto, da uzmu nešto od vas. Niko neće biti s vama u nekakvom odnosu, a da i vi ne investirate u njega ili nju. Ali knjiga je ta u kojoj možete da uživate i kad hoćete da odložite, što nije dobro da radite s ljudima. Da je uzmete u svakom trenutku, da budete malo s njom, da se fokusirate. Kad čitate knjigu, mi se i fokusiramo na sebe, na svoje biće. I fokusiramo se na neku tuđu priču.
To znači da postajemo svesni kako je biti u tuđim cipelama. Postajemo malo više empatični. Vidimo kako sve čovjek može da se osjeća. I vidimo da nismo sami. Mislim da je to jako bitno. Da je neko tamo isto pati. Neko se isto pita koji je smisao ovog života. Neko isto pokušava da, recimo, uspe u nečemu. Da mi jednostavno nismo sami. Mislim da ljudi koji ne čitaju, pogotovo oni koji ne čitaju poeziju, su mnogo više usamljeni. I mnogo više nekako misle da su samo oni pogođeni životom. Odredile. Pa mislim da me moja knjiga odredila kao pesnikinju, ali šta volim da čitam, to su žene koje su pisale o Jungovu teoriju, ali koje su širile. Recimo, sad obožavam da čitam neke švajcarske psihološkinje, na primjer Marion Woodman, Marie-Louise von Franz, to su mi otkrića i volim da čitam feminizam. Mislim, to menja način kako gledam na svijet i predstavlja mi svijet onako kako bih voljela da su mi predstavili kad se prosto malo mi otkriva kakav je svijet zapravo prema nama ženama i stičem neke uvide i onda mogu da te uvide delim i sa drugim ljudima. Tako da zapravo trebalo mi je dobrih, reći ću vam, 26-27 godina da otkrijem koje knjige volim. A to sve, nažalost, zbog toga što su mi knjige bile nedostupne. Jako je teško. Zapravo i danas kad su nam knjige, imamo previše knjiga oko sebe, teško je naći koje su to knjige za nas. Nije to tako uopšte lako. I na svom primjeru negde vidim da kad nema ko da vas uputi, treba malo vremena. Ja sam, na primjer, u fikciji tražila psihologiju potpuno, a sad vidim da postoji psihologija i filozofija koja se bavi isključivo onim što sam ja htjela, za čim sam zapravo ja žudela da čitam. Tako da da, malo put bio duži, ali došli smo do toga da nađemo šta nam se sviđa. To su knjige poezije, uglavnom. Ako pročitam neki roman, ako mi se nešto sviđa, ja zapišem. Ili ako pročitam isto neku stručniju knjigu, ja zapišem šta mi se sviđa, ali se ne vraćam konkretnim knjigama. Ali knjige poezije uvijek kupujem da ih imam i njima se vraćam. Tako da mislim da to je razlika između poezije i proze. Mislim da se ljudi češće, možda grešim, vraćaju u poeziji, jer poezija je nekako, tu da ih čitavamo. Kažu da pesnici ne žele da ih čitamo, nego da ih učimo na pamet. Što na neki način razumem zašto to kažu. Ja mislim da opstaje. Mislim da knjiga nikad ne gubi bitku. Ona malo promenila format. Ljudi često vole da trče ili da idu u metrom ili prevozom i da slušaju audio knjige. Ali ja ne mislim da je za prosječno, možda je to malo lošije za nas koji pišemo, jer kad vidimo tekst možemo nešto da naučimo više nego kad ga čujemo, ali mislim da za prosječnog čitaoca apsolutno slično da li sluša knjigu ili čita, ali činjenica da ako čita, steći će veštinu čitanja i onda će brže da čita, brže da razume, prosto će više da uvežba mozak. Ali svi kukaju, ne kukaju, ali boje se, neće knjiga nestati. Ona će, sad su elektronske knjige, ljudi čitaju preko različitih uređaja, ali mislim da i dalje čitaju. Koji čitaju, oni čitaju. Postoji naravno ogroman deo populacije koji ne čita. Danas me doveza taksista do sajma, kaže, pročitao sam jednu knjigu u životu, ja pitam koju. Kaže, Orvel i rano vete. Rekao, pa dobra knjiga bila. Kaže, bila je bolje, da. Bila je lepa knjiga, ali on... I drugi taksista u Beogradu kaže, pošto uvek pitaju vas, gde idete, čime se bavite, što idete tamo, i ako kažem, pišem pesme, on kaže, ja ne znam koje je to mentalno stanje, ja sad dužem da čitam knjigu. Čovjek tako kaže. Prosto kaže, ne znam. Ali to je samo zato što nisu našli pravu knjigu. Nisu našli knjigu koja govore o njima. A tu je malo krivi školski sistem, jer nam nekako ne snabdeva nas nekom omladinskom literaturom sa pitanjima koji su nama bitni, nego mi čitamo malo nasilne. Da kažem, epske pesme su jako nasilne. Da li dete od 10 godina kad čitamo to mora da čita o tolikim ubistvima, nasilju? To je jedno otvoreno pitanje. Zapravo, naš srpski jezik i književnost u Srbiji ne služi da mi zabavimo književnost, nego služi da se formiramo identitetski kao Srbi i Srpkinje, što mislim da je pogrešno. Pa mislim da postoje ljudi koji jako mnogo čitaju, oni koji ništa ne čitaju i oni koji možda sad postoje ljudi između su se stvorili i mislim da su društvene mreže tome doprinele da ljudi ipak uzmu neku knjigu koja je popularna,
Znate, one, bestsellere i tako dalje, oni vide, imaju i ovi koji na Instagramu i na društvenim mrežama promovišu knjige i mislim da neki ljudi, postoji novi sloj stanovništva u Srbiji, recimo, koji čita. Postoje ljudi koji u Srbiji odjednom čitaju poeziju, jer se pojavljaju neki pesnici koji su im zanimljivi, pa možda i pišu jednostavnim jezikom, možda i ne rimuju više i tako dalje. Tako da uvek ima oni koji čitaju, ali je činjenica, mislim da je čitalačka kultura na našim prostorima katastrofalna. Katastrofalna. Mislim da malo ljudi čita i da ljudi nemaju prosto kulturu čitanja. To vidim kad odem u druge strane zemlje, da tamo imam promociju, tamo sve drugačije funkcioniše, imate jedno poštovanje. A ovde nekako, pa imalo je nepoštovanja, ima nerazumevanja, ne shvataju ozbiljno pisce ili ih shvataju previše ozbiljno. To je isto, ja mislim da treba naći neku sredinu. Nisu svi pisci niti genijalci, niti pisac treba sad da bude nekakav boem, nekakav delikvent, razvratnik ili tako dalje. Mislim da treba naći neku sredinu i čitati pisce koje vam daju ono što vi tražite u knjigama. I evo, gost ste tradicionalnog Podgoričkog sajma knjiga na oduševljenje podgoričke, odnosno crnogorske publike. Kakav utisak imate naspram ljudi, interesovanja, naspram vaše poezije, knjiga? Mi smo se isto i u medijima jako obradovali kada smo čuli da gostujete. Hvala puno što ste ispratili moj dolazak, izlazak. Zapravo, razlog mog dolazka je što je knjiga doživjela crnogorsko izdanje u novoj knjizi. Izdata, tako da će sad crnogorska publika moći da je kupi, što mi je drago jer su mi ljudi pisali, a gde mi iz Crne Gore da kupimo knjigu, zašto nema ovde i tako dalje. Bilo mi je to tužno, jel? Da ljudi daju veće pare da uvoze knjigu iz Srbije i tako dalje. Pa mislim da je, obzirom na veličinu Podgorice, sajam zaista kvalitetan, gotovo da ne možete da nađete nekvalitetnu knjigu. Mislim da je izbor literature sjajan, postoje, izdavači su tu iz Srbije i kvalitetni izdavači su tu iz Hrvatske, tako da mislim da je ovo super prilika da uz neki popust ljudi iz Podgorice dođu do lepih knjiga, dobra su izdanja. Program prethodnih dana je bio jako zanimljiv, bili su neki pesnici, bio je sinoć Pero Zubac, recimo, sebala sam ga, bilo je zanimljivo sresti ga. Tako. Imala sam neki CD od Pera Zubca koji je trajao 20 minuta Mostarske kiše i ja bih leti uvek stavila to u player i ležala bi i slušala neprestano, 2-3 sata, to samo ponavljala te Mostarske kiše, tako da. Bilo kada i bilo gde, ja uglavnom čitam sad 5 sati dnevno, to je minimum. 3 do 5 sati dnevno jer pokušam da nadoknadim neke stvari, istražujem neke stvari koje me interesuju. Tako da zapravo čitam 3-4 knjige dnevno. Tako je sad, nekad nisam čitala ništa. Sad kad sam našla nešto što mi se sviđa, imam vremena više, tako da baš uživam u čitanju i nemam doba dana, bukvalno kad god mi se čita, nekad ne mogu više, moram da ostavim da se prošetam, da odgledam neki film, nekad prosto mozak više ne prima informacije, to se isto dešava, ne možete non stop da radite jednu stvar, to postane malo destruktivno. Možda nije slučajnost što me kroz hodnik Doma zdravlja ponekad prozovu Radiša, što su me svi momci kojima sam želela da se svidim smatrali ortakom. Od traktora je teža sva moja tuga, pokušaj da budem devojka, senzualna, sofisticirana, devojka, devojka. Mama, tata, šta mislite? Možda ste plastičnim pištoljem s kojim mi nikad niste dali da se igram, ubili devojčicu koja se rodila.